Luka, šta to radiš? Jeber mater. Kako se zove? Mate Božiković. Oče, oče, hoćeš me odvesti na igralište u petak? Neću, kretenu. Uspio da sam do ušu. Ne vaze, može, aj. Tata, ta. Kako se zove? Mate Božiković. Ono tata, se... tata, hoćeš li me odvesti u petak na igralište? Luka, zašto gledaš u kameru? Zato jer ovako ispadnem glup. A znaš što još ispa glup? Pa, jel Mate Božiković? Paš je sad. Mate, ne ženi se. Ne budi lud. Ne budi glup. Ne budi radikul, ka mi.